Dobro, stanje u svetu je tako da je kontinuitet teško održati sad, jer tamo krenemo dobro da igramo, dođe COVID, 2 nedelje izolacije, krenemo opet COVID, tako da kontinuitet, mislim što kažeš da svaki kvalitet je bitan kontinuitet i nadam se da ćemo da održimo kontinuitet. Krenuli smo sad pobedom i nadam se da ćemo da nastavimo, samo da nas na tome ne spreči ova situacija u svetu generalno. Generalno впечаток од денешниот меч? Pa dobro, krenuli smo dobro, držali smo sve vreme utakmicu, sve vreme do kraja. Bilo je teška utakmica, jako je teško i kondicija da se održi sve, da se igra cela utakmica u punom kapacitetu, ali dobro, izdržali smo. Zadovoljan sam svakako kao igrač, nadam se da i trener i uprava i tako.